Dobro jutro svima, gledate Šrenicu, radio televizije Srbije. Bliže nam se kraju 2020. Neki će pitati je li bilo uopšte ova godina, vidit ćemo, za koji dan. Mnogo toga lepog u našoj studiju. Biće dobre priče, biće dobre muzike. Lepi su nam ukrasi, lepo nam izgleda studio, ali nema ništa bez nje, bez Ane Emić. Hvala ti. Tako je, ispratit ćemo još malo svi ovu godinu. Reći ćemo joj doviđenje, u stvari bolje s Bogom da joj kažemo. Tako je, najbolje. I dalje smo pod maskama, na odstojanju, ali ne dozvoljavamo da nas nadvlada strah i zato smo sa vama na početku još jednog vikenda. A danas od vojvođanskih tamburica na Kosovu i od kosovskog kavala do Vojvodine preko podrške mladim stvaraocima i sve tako do... Pa, ja bih rekao i da čestitamo Božić svima koji slave. Drugi dan Božića, ali tako, po Gregorijanskom kalendaru. Tako je, čestitamo naravno svima koji slave i pričat ćemo vam danas i o solidarnosti koja nam je svima potrebna, ali i muzika nam je svima potrebna. I zato na samom početku Miloš Radovanović i Narodni orkestar RTS-a pod upravom Vlade Panović. Zvolite. Pusta klupa pod jablanom,
čežnja je sve veća i veća. Razbudili smo se, bravo, hvala Miloše, hvala naravno i momcima iz našeg narodnog orkestra. Ivana, dobrodošlicu želimo vama. Nedavno smo se družili u jednom spletu ruža iz Kolumbije i jedne rusko-srpske priče. I mirišu te ruže još uvek, ali došlo je vreme da ispratimo ovu godinu i nije bila laka i bila je, mnoge će reći, i čudna i teška, ali da nas ne spreči to da uredimo svoj dom, poslovni prostor, ali za početak studiju Šarenice. Da. Šta nam praviš danas? E pa da, danas imamo razne tu aranžmane, jelke, bukete. Hvala ti za to što naš studij ovako danas izgleda. E pa hvala vama. Ovog poslednjeg vikenda u 2020. Da, da. Pa danas ćemo praviti jedan aranžman za sto koji može da bude novogodišnji i vidjet ćemo, još imamo raznih tu detalja za dekoraciju, da dekorišemo sto onako kako treba. Dobro, uglavnom je crveno-zlatno ovako što na prvi pogled vidim, je to neki trend za ovaj ispraćaj ili kako pa, ko voli? Pa da bude ono crvena, da nam donese neku radost, pošto nam svima treba posle ove teške godine i zlatno uvek kao neki neizostavni detalj da onako komponuje sve to. Šta si nam sve donela? Od alata i od materijala? Pa imate, ne znam, grančice razne, ukrase. Evo ja ću ih pokazati. Dobro, evo jedna grana. Da, da, da. I ovaj hrast. Ovo za neki malo veći aranžman. Da, da, da. Tu ćemo praviti da imamo ovaj bojeni hrast. Aha, već si smislila šta ćeš da... Da, pa da, vidit ćemo. U stvari to se nikad ne zna. Na kraju šta će ispasti. E, to sam htjela da te pitam. Je li ta neka početna inspiracija se menja do finalnog proizvoda ili kako? Naravno. Po nekoliko puta. Ma da, to je ono kao jedna vizija i na kraju ispade nešto skroz dobro. Dobro, je li bude ono je sad ovo ništa ne valja, sad ću sve iz početka? Ma ne, ne, nikada to. Zlatno, crveno? Pa to, biće zlatno-crveno i neka zelena. Malo vunice ako nam se igra. Da, da, da. To ćemo staviti na kraju kao neki detalj, neke sveće, vidjet ćemo. Po neki ukras. Nek bude iznenađenje. Dobro, ovo će da bude za naš ovaj sto, kod mene je Slobodana. Naravno, naravno. Vraćamo se posle da vidimo dok li si stigla, jel važi? Ok. Znači sve je dozvoljeno i što se tiče boja, samo da budemo raspoloženi. Pa da budemo raspoloženi i neke tri boje da budu, da ne bude više. Ali u principu, pošto je novogodišnja dekoracija, dozvoljeno da se malo igramo. Dobro, znaš kako deca, naročito kad su devojčice, onda mora da bude malo više boje. Pa da, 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 da bude šareno. Opraštamo sve. Kao šarenica. Samo veselje. Da, naravno. Mnogo ti hvala što si danas sa nama. Kažem, vraćamo se posle. Ok, važi. A idemo sada svi zajedno do Vrnjačke banje. Vila iz doba Obrenovića, jedno su od obeležja ovog grada, a neko kaže istorija utkana u zidovima. Priča Nemanje Jakovljević. Vrnjačka banja je nadaleko poznata po mineralnim izvorima i parkovima. Ali Vrnčani sa ponosom kažu da se u njihovom mestu stvarala istorija, pisala neka od najlepših književnih dela. Upravo o tome svedoče stare vile u kojima su odsedale krunisane glave, ali i pisci, glumci i političari. Jedna od njih je nekadašnja vila Turkulović koja se nalazi na promenadi preko puta Vrnjačkog parka. Ono što ovu vilu čini čuvenom jeste upravo i ta činjenica da su ovde Nemci 1941. godine oformili svoju bazu, a 1944. godine oni su osmislili svoju čuvenu operaciju Desant na Drvar, poznatiju kao konjički skok. A sama inspiracija je potekla od mozaika konja koji se dan danas nalazi u samoj vili. Nekoliko koraka niz promenadu vodi do nekadašnje vile Arnovljević, jedna od najstarijih u Vrnjačkoj banji. Počela je da se gradi 1903. a završena je tri godine kasnije. Kroz svoju istoriju menjala je dosta imena. Poznata je pod imenom Vila Nadežda, zatim Vila Sutjeska, svima poznata Vila San, čije ime i najduže nosila. Danas je to Vila Emilija. Ono što je interesantno da napomenem, a što se vezuje za ovu vilu, jeste da je nakon perioda Drugog svetskog rata u njoj boravio čuveni književnik Antonije Isaković. U banji su se odmarali i pronalazili inspiraciju i mnogi drugi pisci. Među njima Ivo Andrić, Miroslav Krleža, Maksim Gorki. Radoviđen gost u vili Snežnik bila je Desanka Maksimović, koja je odsedala u sobi 103. Upravo je u Vrnjačkoj banji napisala nekoliko svojih najljepših pesama, a definitivno ona koja zavređuje najviše pažnje jeste i Molitva za ljubav, gde je sama inspiracija bila ljubav učiteljice Nade i oficira Relje, koji su se puno voleli, a
ali u doba Prvog svetskog rata Relja odlazi na ratište. Nada ostaje sama, s obzirom da se Relja tamo zaljubljuje u prelepu Grkinju. Nažalost, nikada se više nisu videli. Upravo mnogi Vrnčanke, uplašene i poučene tom pričom, svoju ljubav vezuju na mostu ljubavi u Vrnečkoj banji i bacaju ključić u Vrnečku reku. Tužna ljubavna priča vezana je za još jednu vilu. Na samom vrhu Čakinog brda nalazi se i divna vila Trajković, koja je poznata po tome što je u njoj živela Sloboda Trajković, koja je inače verenica Ive Lole Ribara. Kako kreće doba Drugog svetskog rata, Sloboda se sakrivala upravo ovde u ovoj vili u Vrnečkoj banji, a Ivo je otišao u rat. Kako su Nemci pronašli Slobodu, od nje su tražili da namami svog voljenog u zamku, da ga dovede u Vrnečku banju. Međutim, ona je to odbila. Samim tim je odvedena u logor u kojem je kasnije ugušena sa svojom porodicom. Tako da je ovo jedna tužna ljubavna priča, s obzirom da njoj Ivo napisao jednu od najljepših ljubavnih pesama koju ona, nažalost, nikada nije pročitala. Turistička organizacija želi da priče o 30-ak vrnjačkih vila saznaju svi koji dođu u banju. Zato će ispred svake postaviti ovakvu tablu, na kojoj će na neki način biti ispisan deo svedočanstva o tome da se banja vek i po organizovano bavi turizmom. Odmah na početku da razjasnimo situaciju, koliko mi pitanja daš danas da postavim? Dobro, koliko? Da može prvo sad, odmah. Da li u ovom kraju gde smo videli uspevaju Dunje ili samo u Vojvodini i Novom Sadu? Ja mislim da je Vrnjačka banja jedno plodno voćarsko tle. Jer ne znam da li ima Dunje, ali znam da imaju lepe Dunje. Si spreman za muziku? Da. To je bilo prvo pitanje. Koliko ja imam još pravo? Koliko god želiš. Dunja Vujadinović za vas. Gde je moja dedovina?
Uvek kada je dobra pesma Ženici. Dama koja je naša sledeća gošća je prošla pola sveta, ja mislim, u jednom momentu. I onda se vratila nazad u Srbiju. Kažete, onda... sve to uticalo što je videla, uticalo njen dalji rad. Tako je. I ne samo što se vratila, nego mislim da je dala dobar primjer mnogima da uopšte i ne odlaze, zato što može ovdje i nije uvek lepše tamo negde. I domaće ume da bude mnogo dobre i kvalitetno. Una Nikolić sa nama u našoj Ženici. Una, dobro nam došla. Bolje vas našla. Da nekako ispratimo ovu godinu sa još većom i jačom podrškom onima koji su možda tek na nekom početku stvaranja, kreacija svojih ideja, vizija, da sačuvamo te male naše koje u stvari vrlo podižu ovu našu privredu. Podižu, a ovo je bio stvarno jedan neverovatna godina koja verujem da će ostati iza nas i zaboravljena i da ćemo ući s nekom novom energijom i novom nadom u 2021. i da što pre zaboravimo i pandemiju i sve, jer prosto ovo nije moglo niko da predvidi i to je jako izuzetno uticalo na mlade dizajnere, ali verujem u nadu, tako da tu smo. Tu smo gde smo. Da. Slobodane, šta ti se najviše sviđa? Ti si nam danas obukla ove naše tri lutke. Da, vidjet će to gledalci tokom ovog razgovora. Za koju si kombinaciju? Ne znam, ja sam htio da pitan za stilove. Tu ovako, rekao bih, lajički i ovaj ovdje ispred nas, što se nalazi tako na stolu, nakit i sve ovo. Rekao bih da je onako jedna opšta Ženica, ne samo Srbije, nego sveta. Pa ja sam se ovom prilikom vodila idejom da nam stižu novogodišnji praznici, da nemamo mnogo izbora gde prosto otići, niti je poželjno u suštini izlaziti i da prosto možemo da ostanemo udobno, a da izgledamo lepo. Sami sebi da budemo najlepši, to je najbolje. Tako je. Da jeste novogodišnji duh, ali nekako smo ove godine zaobišli malo i šljokice i večernje asortiman, nego više nešto što možemo da ponesemo i kući i na Zoom conference callu ili u šetnji gradom gde smo bezbedni, a da izgledamo lepo. I udobno je, to se onako odmah vidi na prvi pogled, ali je i drugačije, ima boja. Jeste. Ima onako šaranja i mešavina. Ovde sve skupa ima, ja mislim, 12 dizajnera koji su prezentovani na ove tri lutkice. Lepo. E sad, Una, kad se dođe u fab, ja volim da kažem u jednu fabriku, to i vizija i kreacija, onda se vidi to da nije uvek bolje tamo negde, onako kako smo počeli ove razgovore, da i tekako imamo šta da ponudimo. Kako ne? Kada je reč upravo o idejama. Naš narod, posebno kreativci, su toliko kreativni da mogu da pariraju apsolutno svetskim dizajnerima što se toga tiče. I stilom i kvalitetom izrade, samo cenovno smo mnogo pristupačniji, naravno. Što je još bolje. Pošto ćete diktirati i modu 2021. Šta da očekujemo? Ovo je stil. Evo, ova devojka što imamo ovaj prs look, ona je otvorila londonski Fashion Week ove godine. Što mi se stvarno je izuzetan uspeh s obzirom na okolnosti i sa količinom dizajnera koji su svetski prisutni. Imati takvu čast je stvarno. Šta ćete nam zadati zadatak za 2021. da bude moderno? Šta da radimo? Vidjet ćemo, moramo dobro da razmislimo. Koje boje, šta će da bude glavno? Se zna otprilike. Pa mislim da su sada neki prirodni tonovi, pastelne boje, te koje dominiraju i sve ide ka tom nekom smeru da je prosto udobno i da što pre izguramo ovo, da možemo posle da se obučemo u neku šljoku i da zablistamo na neku. Jel Ana može na neku modnu reviju ovako? Ana je uvek nas dobrodošla. Hvala. Stavimo po neku šnalicu, ogrlicu, miđušicu, udahnemo duboko i kažemo da smo samo zdravi, proći će i ovo, pa će da bude lakše. Živimo istoriju, tako da prosto to je to. Tako je. Mnogo ti hvala što si danas bila. Hvala puno. I pozdravi celu ekipu, naravno. Hvala. Zorici Minić, čestitamo plasman u finale Sabora Narodne muzike na Radio Televiziji Srbije, tako? Tako je, a sada slušamo pesmu u kojom se plasirala. Zorice, izvolite. Osetim u grudima plamen tu.
za mir u mojoj duši, za talasa čežnja neka, kad mi srce zapevuši i radosti cela reka. Kujicama već poteče, stihovi je samo spreče, da obale ne prelije. Kujicama već poteče, stihovi je samo spreče, da obale ne prelije. Pre nekoliko emisija imali smo priču o muzeju gde možete pogledati Alan Ford izložbu i tako dalje. Ja ću parafrazirati jednu njihovu izjavu, naravno neću pogoditi, ali otprilike kaže ovako, vidi se po njemu da je Norvežanin, ali garant su mu preci bili Šveđani. Kod našeg narednog gosta mogu da kažem slobodno da je on Francuz, ali u stvari i Srbin. I sam je svojim jednom objavom s jedne stare kuće rekao odatle si, odakle ti je žena. Yes. To je stara srpska izreka, ali mi njega mnogo volimo. A sada je vršilac dužnosti direktora Uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu i uvek dragi gost Šarenice, Arno Gujon. Dobar dan. Dobar dan i hvala što ste me zvali da gostujem baš za posljednji vikend godine. Tako je, da Arno, ispratimo zajedno ovu 2020. koja je vama donela novu funkciju i pričat ćemo o tome, ali hajde da se vratimo na ove dane koji su nam blizu. Nedavno ste stigli iz Slovenije. Bio jedan veliki online čas srpskog za naše đake i naravno akcije. Pa šta se dešavalo tamo? Evo, bio sam u Sloveniji za svoje prvo službeno putovanje na dan Svetog Nikole. Ja sam želio da na veliki praznik počnem na neki način i simbolično svoja putovanja. I tamo sam mogao da se uverim u to da Srbi i Slovenje koji su dolazili celog jutra kad smo bili u crkvi da osveštaju kolač, imaju Srbi u srcu, drže do svojih tradicija, do svoje slave, koja je svakako deo njihovog porodičnog, ali i verskog i nacionalnog identiteta. Tamo smo razgovarali sa decom, sa đacima koji uče srpski jezik u Sloveniji. Oni veoma dobro i znaju jezik, imaju želju da nauče još više, još bolje. Mi smo im poklonili 1500 udžbenika i kompleta lektire kako bi mogli lakše, bolje i sa savremenim i prilagođenim njihovom uzrastu knjigama da uče taj milozvučan srpski jezik. Nadam se da ona najava bila u redu šaljiva, ali da je bila okej potpuno na maločas. Naravno. Da se ne ljutite, dobro. E sad, ova funkcija pri Ministarstvu spoljnih poslova, šta je cilj? Šta je ideja? Ideja, znači cilj te uprave je da prati položaj Srba u regionu i u dijaspori.
Cilj je takođe umrežavanje naših ljudi koji žive van matice sa maticom, sa našim institucijama. Mi smo tu da radimo i finansiramo projekte u oblasti kulture, u oblasti identiteta, jezika. Mi smo tu u stvari da pomognemo Srbima gde god oni žive da ostanu Srbi, da budu ponosni, da budu ponosni na ono što jesu. Tako je. I to Bravo. Je ono što je najbitnije danas. Da bismo bili ljudi, treba da budemo ono što jesmo. A kad se zovemo Dušan, kad se zovemo Milica, kad se zovemo Ratko, nije bitno, gde god da živimo, onda treba da budemo ponosni na svoje pretke, na svoje roditelje i na ono što jesmo. I mi smo tu da im pomognemo na tome. Najbolja poruka, Arno, i nekako to nam daje snage da budemo i bolji i solidarniji. Pre svega, solidarnost za Kosovo pomagala je i tokom ove 2020. Jeste, pomagala je, bilo je teško zbog pandemije, bilo je komplikovanje, ali nismo odustali. Izgradili smo još jednu farmu u Gračanici za krave muzare. Trenutno se realizuje božićni konvoj 16. po redu, već 16 godina. Svake godine naši volonteri idu na Kosovo i Metohiju i dele paketiće deci iz enklava. Ono što je najbitnije kad je teško, to je da pokažemo da solidarnost i dalje postoji, da ljudi mogu da računaju na sve nas, da Srbi sa Kosova i Metohije su u našim mislima, u našim molitvama, u našem srcu i ne samo u srcu svih Srba gde god oni živeli, nego svih ljudi dobre volje koji su shvatili da je nedopustivo položaj u kom se srpski narod na Kosovu i Metohiji trenutno nalazi i da radimo svi zajedno da se to promeni kako bi deca iz tih enklava živela slobodno i bezbedno. Mislim da smo razgovarali u 2020. godini i o pisanju, i o knjigama. Šta će biti dalje? Znaš nešto očekuje? Postižete li? Da, znaš sve ovo. Da. Postižem. Tokom 2020. godine objavili smo još jednu knjigu, odnosno učestvovao sam u pisanju kolektivne knjige na francuskom jeziku za francusku publiku koja se zove A la Serbie. To znači knjiga posvećena Srbiji. I to su ugledni francuski novinari, istoričari i humanitarci koji su svako na svoj način, svako iz svog ugla opisali zašto i kako su zavoljeli Srbe, Srbiju i koji su poručili Francuzima zašto treba mi kao Francuzi da budemo svesni tog prijateljstva koji postoje između naše dve države. I ta knjiga je dostupna u svim knjižarama u Francuskoj, tako da to me raduje. Mnogo vam hvala što ste danas bili. Ambasador dobre volje. Tako je i pomenuli smo Gračanicu i evo sada i za vas, ali i za sve one koji pomažu i koji će tek da pomognu. Vokalne solistkinje ansambla Venac iz Gračanice i jedna pesma. Božić, Božić, blagi dan, blago Hrista rođen dan. Božić, Božić, svetli dan, sav svetlošću obasjan. Božić, Božić, svetli dan, sav svetlošću obasjan. Djeva Hrista rodila, pelenama povila, u pećini Hristo spi, sveta djeva nad njim bdi. U pećini Hristo spi, sveta djeva nad njim bdi. Slama lepo miriše, Bogo majka uzdiše, u tom zvezda zasija, pećina se zagrija. U tom zvezda zasija, pećina se zagrija. Anđeli se spustiše, pastirima javiše, veselte se svi noćas, rodi nam se Hristo spas.
sam svetlošću obasjan. Božić, Božić, svetli dan, sam svetlošću obasjan. Hvala, hvala ovim divnim damama iz ansambla Venac, pa ćemo tako, Slobodane, i da nastavimo. Može. Evo, Miloš Mitić ti je poklonio jedan opanak. Evo, stavi ga na svoju polovicu. Jel u redu? Ne, pa jeste, nego gledam ovaj, nije moj broj, ali vrlo rado. Dobre, evo, ovaj, medenjaci su tvoj broj, evo, izvoli. Miloš Mitić, umetnički direktor ansambla Venac, hvala. I još jedan Miloš, Miloš Nikolić, instrumentalista na kavalu. Momci, dobar dan. Uvijek nas izneradiš, Miloše, moram ti priznati. Dobar dan i dobro nam došli. I hvala što ste došli, Miloše, pre svega. Hvala na pozivu i uvek se odazovemo kad možemo. Pričat ćemo o projektu. Ja sam u generalnoj najavi pomenula tamburice i kaval. Upravo. Ali prvo da te pitam, kakva je ova 2020. bila za Venac? Jel možemo da kažemo da se više pevalo ono što se igralo? Svakako je bila čudna, kao i svima. Nekako pokušavamo da se uklopimo u celu situaciju. Da, više se pevalo, ali se igralo onako kako je moglo. Malo od kuće, malo u sali na distanci, na sceni ne, nadamo se da će toga biti, ali ono što je bilo do sad periferno, postalo je negde bitnije i vidljivije. Tako su i ti projekti izašli u prvi plan, pa smo između ostalog pokrenuli inicijativu o upisu jednog igračkog obrazca lakog kola sa prostora Kosova, Metohije i uopšte stare Srbije. Biće upisan u nacionalni registar nematerijalnog kulturnog nasljeđa Republike Srbije. Bravo. Pripremamo jedan forum o umetničkoj narodnoj igri koji će biti negde početkom proleća. I na kraju, ono što je i najbitnije, o čemu ćemo govoriti i Miloš i ja, negde smo započeli saradnju sa Milošem Nikolićem u toku ove godine kroz te radionice kavalske svirke na Kosovu i Metohiji koje je podržao Venac, u stvari je to u osnovi projekat Srpskog etnomuzikološkog društva. I onda smo na tragu toga i napravili, odnosno smislili projekat koji će se zvati Pokrajine za kulturu, gde ćemo promovisati na prostoru Kosova i Metohije tamburašku svirku, a na prostoru Vojvodine kavalsku svirku sa Kosova i Metohije. O, lepo. Ukrao je Miloše vaše rečenice. Šta da vam kažem? Da za početak mi predstavimo ljudima, u sve da objasnimo u sekundi dve kaval. Da znaju šta je. Kaval je, kaval je drevni instrument, srpski tradicionalni instrument, ali i opšte balkanski tradicionalni instrument. Radi se o jednoj dugačkoj drvenoj svirali, potpuno cilindričnog oblika i šuplja je od početka do kraja. I gde su ga ljudi najviše upoznali, gde su imali prilike da vide milionski auditorijum? Pa, tako se desilo da na Euroviziji 2004. godine sa pesmom Lane moje, tako je, gde je Željko Eksimović izvodio. Znaš ko počinje ja pesmu? Da. Vice-šampion. Da, eto, tako se desilo da je, da kažem, šira javnost upoznata bila sa kavalom. Do tada zaista veći deo naše javnosti nije znao šta je to kaval. Desilo se da je nas nekolicina svirača koji smo se zainteresovali za taj instrument praktično vratila ugled i poštovanje i uopšte svest o postojanju takvog jednog instrumenta u okviru srpske muzičke tradicije. I eto sada mi koji smo, da kažem, na asfaltu u gradovima to započeli da sviramo. Sada se, evo, meni je pripala čast da u okviru radionica Srpskog etnomuzikološkog društva koje su podržane od Ministarstva kulture Republike Srbije, da praktično već od 2017. godine držim radionice kavala u Siriničkoj župi u Štrpcu, tamo gde je zapravo, gde imamo najviše, gde sam i poznavao dvojicu pokojnih kavalista Miladina Boškovića i Veselina Boškovića, koji nažalost nisu više s nama i od kojih sam puno naučio i o istoriji sviranja na kavalu u tim krajevima, ali i uopšte o tome kako se svirao kaval. Tako da, eto, te radionice i dalje postoje pod pokroviteljstvom Srpskog etnomuzikološkog društva i Ministarstva kulture. Šta se radi? Ima li interesovanja? Pa ima interesovanja, ali ono što je ove godine novina, a to je da smo u okviru projekta
istraživanje i revitalizacija prakse sviranja na kavalu na Kosovu i Metohiji. Uključili praktično tu i ansambl Venac u Gračanici. I naravno njihova logistička podrška je mnogo, da kažem, jača nego u Štrbcu. I u tom smislu imao sam 27 polaznika od 7 do 50 godina. Bravo, divno. Miloše, je li se više primio kaval u Vojvodini ili tamburica na Kosovu? Vidjet ćemo to na kraju projekta, ali ja ne sumnjam da će se i na Kosovu i Metohiji svirati tambura. Bravo. Što ne bi. Mnogo vam hvala što ste danas bili sa nama i što smo zajedno ovako polako krenuli da ispraćamo ovu 2020. u želje da se više igra u sljedećoj. U želje da se svakako vratimo na scenu. I igrajući, i pevajući, kako god. Samo da se vratite na scenu. Upravo tako. Hvala vam. Hvala vam. Hoćemo brzo. Nastavak će biti meden. Imamo i mali opanak s kojim ćemo da krenemo put Šarenice dalje. Meden i veseo, ali pre svega toga, reklame. Još jednom vam želimo dobar dan. Gledate Šarenicu Radio Televizije Srbije u poslednjoj suboti u ovoj 2020. Ovo je vikend u kom sa našim prijateljima ispraćamo godinu i naravno moramo i do Kikinde, odnosno Kikinda, do nas. Jasmina Milankov, šef odseka ili rukovodilac, može i tako za poslove razvoja Kikinde. Jasmina, dobro nam došli. Hvala, bolje vas našla. E sad, ja verujem da nema posla u Kikindi, a da se sove nisu umešale i učinila ga još lepšim. Upravo tako, mi smo ispratili sovembar, pa ušli u decembar, jer u Kikindi se novembar ne zove novembar, nego sovembar, obzirom da sove stižu. Radili smo prvo brojanje sova 28. novembra i negde u gradskom jezgru, znači u strogom centru grada, je negde izbrojano oko 250 jedinki, što je priličan broj za ovo doba godine, tako da očekujemo da će naš gradski trg tokom zime imati mnogo sova da borave u našem gradu. Jasmina, kakve su sove generalno, pa i kikinske, u toj svojoj socijalizaciji? Jel su one u jatu, u nekim skupinama, grupama ili su same? Kako se ponašaju u svojim staništima? Ovo su u pitanju sove ušare, znači male sove. One imaju svako svoje drvo u Kikindi, one se vraćaju na poznata mesta. Uglavnom budu u jatima, imaju u paru su, znači dok su u Kikindi, one uglavnom imaju porodično. Porodično, upravo tako. Tako da one jednostavno provedu zimu ovde, obzirom da je oko Kikinde ravnica i da imaju hrane koja im je neophodna da prežive zimu, borave u našem gradu. Kada dođe lepše vreme i proleće, vraćaju se svojim kućama, a naravno mi ih čekamo za sledeću zimu da ponovo provedu zimu sa nama. Kao dobri i ljubazni domaćini, zato vas toliko i vole. U stvari, zato vas najviše vole. Jasmina, ovo su dani kada svi imamo po neku želju, ali negde je ona prva da smo zdravi i da takvi uđemo u narednu godinu, ali u jednoj kutiji želja ima i nekih drugih, a ona je vezana za Kikindu. Da, mi smo vrlo ponosni što je 6 godina za redom. Kikinda organizuje jednu akciju koja se zove Kutija želja, gde naši mališani uzrasta od 1 do 10 godina pišu Deda Mrazu, kažu svoje želje i mi kao dobri vilenjaci, pomoćnici Deda Mraza čitamo svako pismo, zapišemo želju i pokušamo da svakom detetu ispunimo želju, odnosno da dobije ono što je poželeo da dobije. To je... Valjda će tako biti i ovog... Nadam se da, mi intenzivno radimo, stiglo je oko 5000 pisama i zaista je to jedan ozbiljan volonterski posao i mi smo zaista, to je jedan od najlepših poslova koje u ovo doba godine čovjek može da radi. E, tako je. Od juče se u Kikindi slavi. Slavi će se tamo negde do sredine januara i za vas je, kažu, grad u kome se ne živi jedni pored drugih, nego jedni sa drugima. I slavimo i različitost i toleranciju i multietničnost. Jeste. Mi imamo tu privilegiju da nama praznici počinju ranije, da evo u pitanju je i Božić, tako da ljudi u Kikindi slave 2 Božića, 2 Uskrsa, u svakom slučaju jedan kod kuće, a drugo kod komšije. E, hoćemo mi sad u komšilug. Hoćemo, naravno. Čestitamo, naravno, svima koji slave u Kikindi i hvala vam mnogo što ste bili danas. Hvala i vama. Komšija Slobodane, izvolite. A mi kao dobre komšije zovemo vas posle kad krene dobra muzika da dođete da probate deo ove naše trpeze. Naravno, Ramona Tot sa mnom u studiju i Anastazija Kančar. Dobar dan, dame, dobrodošle. Udruženje Edšeg. Jesam lepo rekao, Ramona? Jeste. Odlično. Dajte mi, recite, molim vas, ja vam čestitam Božić pre svega. Hvala. Ovo je drugi dan Božića i svim vernicima koji slave po Gregorijanskom kalendaru. I dajte nešto o udruženju, par rečenice, molim vas.
Pa kao što je Jasmina rekla, Kikinda je multikulturna sredina. Imamo dva Božića, dva Uskrsa. Kulturno-umetničko društvo Ečreg u Kikindi ove godine obeležava 75 godina od postojanja. Čestitamo. Hvala. Lepo izlate za 75 godina, ne bi čovjek nikada rekao. Pa mi imamo razne sekcije, folklornu grupu. Anastazija će predstaviti današnju njenu nošnju. I imamo dramsku sekciju koja nastupa i u našoj zemlji i u inostranstvu i dobije jako puno nagrade, iako smo ponosni na njih. Odnosno imamo jednu sekciju žene koje se bave rukotvorinama. To možete i da vidite. One su pravile ove vez, kolače, medenjake. Da, to ćemo se vratiti, dobro. I imamo ženski hor u kulturnom društvu. To je mađarsko udruženje, da kažemo. Jeste. Anastazija, ta lepa nošnja, to je deo neke prošlosti, međutim vidim da je čuvati i dalje i da je to deo i sadašnjosti i da nas podsjeća neka vremena, je li tako? Je li to neka devojačka nošnja? Šta je u pitanju? To je devojačka nošnja tradicionalno na našoj teritoriji, a žene samo stavljaju marame na glave i to je razlika između devojaka i žene. Aha, je li ovo za svaki dan bilo tako? Pa da, nošnja? To je uobičajeno za svaki dan. Kad se nedeljom ide u crkvu, onda se više podsuknje nosi i tako. To je lepo da mladi nastave tradiciju i da čuvaju tradiciju. Folklor, time se bavite, tako? Da, od svoje četvrte godine. Bravo. Znam ja jednu koja je 17 godina gledala folklor, da znate, sad je u Šarenici, ovdje voditeljka. Fina, damo, poznat ću vas kasnije. Ramona, ovo je deo trpeze, ali tako, koji se može naći tokom slavlja, tokom ovih dana, je li tako? E pa sad... Delić samo, da kažemo, da. Delić, ali moram spomenuti da je početak Božića 4 nedelje pre Božića, to se zove adventski period. I onda se pravi pre adventa ovaj venac sa 4 sveće. Što ga vidimo dobro? Prva sveća je sveća nade, druga sveća se pali druge nedelje i to simbolizuje mir, treća sveća radost, a četvrta ljubavi. Bravo. Bravo. Dobro, ali znači ništa bez pogačica, bez ovih lepih kolača, medenjaka, štrudli naravno. Ovo je jedan slatki deo, a ove bombone garantujem da oni klinci stalno pokušaju da uzmu. Salonke. Da pokušaju da uzmu da niko ne vidi. Da, skidaju sa jednosti. Za kraj, rekli smo čestitka. Može s vaše strane? Na mađarskom? Može. I na srpskom, na mađarskom, kako vi kažete. Utolog iš aldot bejke iš boldog koračojnt kivanog mindankinak iš boldog ujevat. Što bi značilo? Srećan Božić i srećna Nova godina. Hvala. Hvala devojke što ste bila danas tamo, što ste ulepšala u našu emisiju. Kalem u nastavku. Ah, ljubav, ljubav. Momci, izvolite.
Da me ljubiš, nemoj, molim te. Nemoj više da me voliš, zaboravi sve. Nemoj nikad da me Kapšu i momci iz našeg narodnog ansambla Slobodane, polako. Kaže Ana da ste najbolji na svetu, da znate. Pazi na modele i na jelke. Ma vidi. I dođi da akcijamo. Pa da ti kažem nešto, to akcijanje, to je poziv na neku radnu akciju. Ja to pamtim i tako da... Od nas je ono s Tamarom u akciji, pa da. A sad je sa Stefanom u akciji i akcijanje u Šarenici. Dobro nam došao, Stefane, Tošoviću. Zdravi bili. Šta smo gledali? Ples oko šipke. Pa vidi, to je neomiljena ideja, mada sam ja gledao tamo i neke borilačke veštine. Ja sam gledao talentski boks, pa je bilo nešto, sve što niste znali ili što jeste znali o belom luku na sve načine. Ja čekam akcijanje u Šarenici. Dobro. Kako izgleda biti voditelj K ili voditelj Šarenici. Ja ne znam da li je to toliko izazovno, Stefane, i odakle ta inspiracija u toj korpi, u stvari svega kreativnog što nam prikazuješ u akcijanju. Prvo, nezahvalna priča, bilo šta posle ove muzičke numere. Možemo menjati. Jesi uživao? Još jedna numera. Jesi uživao, ali da, mnogo su dobri. Tako da sad je ovo koska da ja bilo šta govorim. Inspiracija spaja... Tako je situacija. Da, spaja sport u kome sam ja od malena i ono zašto se, da kažem, formalno obrazovao kao novinar. Tako da spojio sam te dve stvari. Inspiracija je svuda. Akcije su svuda oko nas. Da kažemo, akcijanje je... Tvoj serijal emisija, da objasnimo, serijal emisija na Mondo portalu, je li tako? Tako je, na Mondo portalu. Neki format koji traje između 13 i 20 minuta, sve je u pokretu. Narativ je kroz pokret, ja se upuštam u akciju i gledalac kroz mene i moje iskustvo treba da doživi tu akciju. Ti pokušavaš stvari koje ti nisu svakodnevnica, je li tako? Kao što je ples oko šipke. Tako je, u nekim sam se dobro snašao. Nisi se proslavio baš sa šipkom. Da, da sam došao sutradan, da bome, da sam došao sutradan, možda bi nešto i učito, ali prvi put i to je sve pred kamerama prvi put. Znači, dobro, nema fejka. A jesi negdje iznenadio sam sebe, kao ne mogu da verujem da sam uspeo ili je li negdje bilo onako iznad očekivanja? Bilo je trenutak, recimo sa Acom Kukoljem na judo, koji je onako poprilično ne samo što je korpulenta, nego je baš kao stena. I onda kad mi je pokazao nekoliko forica, skapirao sam da je to ozbiljna veština, da i ja kao koji sam došao tu prvi put i u tom dodiru i kontaktu s njim mogu nešto da napravim kad ti to neko objasni. Tako da tu sam bio ono kao, vidi, radi. Srušio sam kukole. Nisam loš. Da. To je u stvari, to je suština, to je čar. To je ta varijanta, te što da ti pokažeš ljudima kako je prvi put sresti se s nečim. Tako je. I onda oni vide kako bi njima bilo. Tako je i da konkretno muškarce i devojke da se oslobodimo nekog ego momenta, da se opustimo, da slobodno probamo stvari, da se ne plašimo od neuspeha. Ja često dobijem neke komentare, nije ti nešto išlo, išlo ti, mislim, to nije ni bitno. Gledajte svi. Bitno je da se proba i ako neko posle odgledane moje emisije poželi da proba tu veštinu, ja sam srećen. Šta ti je najteže bilo?
Pa dobro, spomenuli ste ples oko šipke. Nije da je fizički to bilo najteže, koliko ta arhitektura i kontakt sa šipkom koja je... Posebna veština, mislim. Ne, mislim, jednostavno nikad telo nije bilo u toj nekoj arhitekturi. Tako da to je bilo, ne mogu kažem, najteže, najneobičnije. Nisam mogao da se pronađem, ali box sparing je bio. Nije me Dragan Bojkanović štedeo, ošte to me polomio pristojno. Capoeira isto sa Brazilcem, nije me štede. Uglavnom me ljudi ne štede, odgledaju emisiju pa se onako oni spreme možda više nego ja. Da, oni su tako da nezgodno je to da sad izdvojim, ali... Da izađu na Megdan. U šumi si preživeo, je li ima nešto što si ostavio za 2021. kao neispunjeno, neostvareno? Pa nema limita u pogledu nekih tematskih celina, tako da za sad je to sport i neka fizička akcija, možemo da idemo i na bilo koju umešnost, zanate. Kako se pravi rakija, ne znam. Dobro, čekamo te u Šarenici. Imamo mi i zanate. Šta si trenirao, deci mi samo? Karate najviše. Trenutno sam u free climbingu, sportskom penjanju nekih 5 godina. Tako da, eto, to da izdvojimo. Ajde. Ja volim taj free climbing, samo mi treba dizalica. Pa dobro, naći ćemo. Voliš da gledaš? Naći ćemo. Ja mi jedan boni. Mada visok. Hvala ti, Stefane. Gledamo akcijanje, naravno. Akcijamo i u naredne godine. Dobar je posao. Hvala vam. Pregleda to pokazuje. Hvala. Hvala puno. Crne kose, može? Može. I one su uvek u modi. Uvek. Dunja, izvoli. Crne kose, raspletene bujne, mrazile su. Ljubio si usne moje ruje.
Hvala, Dunja. Pre nekoliko epizoda Šrenice markirali smo medveda i vuka. Ne, nismo ih mapirali, jel? Markirali, dobro. A sad idemo da se mapiramo, ja mislim. Tako je. Može? Može. Dušan Dačić je sa nama. Dušane, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, dobrodošli. Absolvent Pravnog fakulteta u Beogradu i Dušan nema nikakve veze ni sa istorijom, ni sa geografijom, ali su sada nama i mape i karte tema. Dušane, iz okoline Paraćina si nam stigao. Da, iz Paraćina, apsolutno. Dobrodošao u ovaj poslednji vikend 2020. Pa. Mislim da mapa ove godine će da se obriše ovaj podhitno, samo da prođe. Nekako to svi pričamo ovih dana, ali hajde prije nego što vidimo, jel, svi zajedno, deo onoga čime se baviš, da se vratimo u detinjstvo. Počelo je od jednog dnevnika, slikovnice, da nam objasniš malo. Odakle ta ljubav, a sigurno je ljubav. Prvenstveno hvala na pozivu i prilici da skrenemo pažnju na jedan specifičan vid umetnosti koji nije prisutan u medijima, ali u koji dosta možemo da nađemo u njima, ali se ne govori kao posebnoj vrsti umetnosti. Takvim zanimanjem se retko ko bavi u Srbiji, u regionu. A sve je krenulo od jedne slikovnice, to je dečijeg atlasa s decom oko sveta. I iz njega sam čak i naučio da čitam u negde 6. godini života. Da. Tako da vremenom sam našao način da izražavam sve što me zanima, na sve što obraćam pažnju, pokušao sam da predstavim kroz mape. I nekako su vidovi tog mog interesovanja dolazili u susret sa kartama iz ko zna kog razloga, ali to mi je bio nekako najbolji način da sam sebe izrazim. Za mene su karte jedan vid, spoj, nekoliko kombinacija nekoliko veština i zanimanja kojima mogu da predstavim ono što mislim. Naprimer, karte su spoj istorije, geografije, preciznosti i jednog opšteg znanja sveukupno. Tako da su one za mene apsolutno najbolji način na koji ja mogu da iskažem svoje stavove. Ta preciznost je ovaj spoj sa pravom možda i sa pravnim naukom. Dušane, rekao bih karta, mapa, ok, to znamo svi kako izgleda, to je tako. Ako tebe nije tako jednostavno i nije sasvim obično. I tako? Nije uobičajeno. Da, i radiš šta? Apsolutno sve. Znači, predstavljam od šaljivih tema do književnosti, do istorijskih tema, geografskih, apsolutno sve na šta mi padne na pamet, nekako sam u stanju da to predstavim kartografski. I to je, eto, jedan talenat, dar od Boga, ako mogu tako da kažem. I mislim da takav talenat treba negovati i deliti ga sa drugima, jer talenat nema nikakvu funkciju ako se ne deli sa drugima. Hvala što ga deliš. Jel možeš da izdvojiš neke, recimo, koje su ti najomiljenije? Najomiljeniji toponimi, u stvari, to su toponimi. Da. Karta toponima mi je, toponima srpske epike, srpske epijske pesama, mi je jedna od omiljenih karti koju sam uradio, iako nije bila najteža. I u njoj sam kroz epske cikluse mapirao svako mesto koje se u njima spominje, znači posebnom bojom tačke. I zaista došao sam do nekih zanimljivih rezultata. Sada, na primjer, eto, zašto su karte bitne? Čak i nešto što postoji, eto, 150 godina zapisana ta epska poezija, nikome do sada nije palo na pamet da to napravi na mapi i da dođe preko toga do nekih novih zaključaka. Zato su karte zanimljive. Jer čak i kada imamo napismeno dosta toga, sam pogled vizuelni na nešto nam daje nov pogled na tu temu koja već odavno postoji. I onda sve nekako bude drugačije. Da, apsolutno. Uživat ćemo, nadam se, još dugo u tvojim kartama, pa možda i u nekom atlasu. To smo, evo, ti Slobodan i ja poželeli za iduću godinu, ali ti si imao jednu posebnu želju kada mlad čovek ode iz svog zavičaja, ne bi trebalo nikada da zaboravi koliko god uspeo, ni ko je, ni odakle, i poželao si da, ako možemo svi zajedno, nekome pomognemo. Kome? Što se tiče atlasa, prvo to da kažem, za sada sam u procesu izrade svog atlasa i uradio sam 50 od željenih 120 karti. Mislim da bi to bio jedan izuzetan poduhvat za nekoga od 24 godine da ima svoj atlas i država Srbija. I država Srbija bi mogla čak i nekako da doprinese tom poduhvatu. A što se tiče pomoći, pored Paraćina postoji manastir Svete Petke Izvorske. I u tom manastiru postoji sestrinstvo od 10 monahinja koje se brine o preko 88 mentalno zaostalih lica, mentalno poremećenih, već dugi niz godina. Oni funkcionišu dobrovoljnim prilozima i opštinskom pomoći, tako da ove godine, zbog nekih problema unutar opštine, nisu već 3-4 meseca dobili
novac koji im je potreban za redovno izdržavanje. Tako da pozvao bih sve ljude dobre volje da pomognu tako što će ući na sajt manastira Svete Petke Izvorske. I naći sve neophodne informacije kako može da se pomogne. Mnogo ti hvala što si danas bio sa nama. Hvala i vama na pozivu. Miloš Radovanović, još jednom za vas. I tako mi nedostaješ. Što sam ja u tvom životu?
sam uopšte poznat kao... Dobar aplauz. Vreme je sam, za pitanja. Ne, nije, nego pošto sam poznat kao neozbiljan, onda je za mene prva asocijacija na balet Labudovo jezero. Ne, ali, zašto to baš nije neozbiljno? Ali čekaj, ti znaš da imam svoj dodatak, a to je crtač. I da ja mogu da budem umjesto onih nilskih zeka sa onih hajdenicama. Baš sam namjerao neko nilskih zeka. Top. Međutim, prva asocijacija Narodno pozorište baleta tebe je... Pa Konstantin Kostjukov. Dobro, onda uvek. Nova asocijacija možda bude. Može da bude Sanja Ninković. I još jedna nova asocijacija možda bude. Mora da bude i Igor Pastor. I njima želimo dobrodošli. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Pozdravljam za sve vaše kolege, ali vi ste nam sada najdraži, moramo da priznamo. Da se svi zajedno spremimo za gala koncerte, Konstantine, može tako? Jeste, evo, pozivam na novogodišnji gala koncert, koji će da bude 28. preko sutra, u ponedeljak. Hoću da kažem da balet od septembra kad počeo da rade, posle svih ovih nezgoda i koji dalje traje, ali mi smo već malo navikli da živimo sa našim virusom i sigurno će njega da pobedimo. Balet nije stal ni jedan put i non stop bilo u procesu rada. Imali smo lepu premijeru predstave Mamac u koreografiji Sane Ninković. Imat ćemo i u koreografiji Igora Pastora, nažalost, koje sad se malo stopilo zbog povrede igrača, što kod nas je jako često kao i sportu. Znamo taj naš život. Ali hvala Bogu, ništa sliko nije ozbiljno. I onda nastavljamo dalje da šta radimo. Šta 28. da očekujemo? 28. da očekujemo gala koncert, u principu jedne inserte iz najpopularnijih naših predstava, koji su hitovi. Mislim, to je već poznata forma tog gala koncerta. Svi su tu. Svi su tu. Lepeza kostima, lepeza različitih lepih muzika i lepeza lepih umetnika. To i vidimo danas. Pite slobodno. Sanja, htjela sam Sanju da pitam da li je vrhunska umetnost uvek dobar mamac u stvari? Naravno. Ja bih rekla da je i najbolji mamac i mislim da je to veoma značajno, pogotovo u ovo vreme kada smo svi na neki način oprezni i uplašeni od situacije u kojoj se nalazimo, u kojoj živimo i mislim da je umetnost... pozorište, naš rad tamo veoma važan za održavanje tih kontakta koji se ostvaruju kroz predstave, tako da mislim da je u ovo vreme jako važno da nastavimo da idemo u pozorište, naravno sve je organizovano u skladu sa merama, tako da naravno da jeste mamac, pogotovo u ovim vremenima. E sad da nas ne razume gledaoci pogrešno, tako se zove predstava, tako je, to je naslov mog baleta. Ja sam htio da pitam ko je glavni mamac. Pa to, to svako... Nikto se nasmeje, ovo je dobro što znači. Jeste, da. Hvala da nikto ne podrži. I meni je drago na vašem pitanju, zato što je moj odgovor da u stvari to svaki gledalac prepoznaje kod sebe. Dakle, svako od nas može imati drugačiji mamac i predstava ne daje direktan odgovor, nego odgovor pronalazi svako u sebi. Da razmišljamo fino. Igore! Ko je kod vas u vašoj predstavi mamac? Kod mene nema mamaca. Čime vi mamite, Igore? Kod mene nema mamaca. Svakako da mi je krivo što premijera nije izašla zajedno sa mojom koleginicom, ali svakako ćemo imati priliku kada ozdravi igrač negde početkom februara. Moja predstava je nazvana 7 smrtnih grehova i mislim da publika i neko ko čuje odmah misli da će to neka biti tmurna, neka strašna priča, ali sve u svemu nije. Meni je ideja baš nastala u martu kada se zadesila cela ova situacija, koliko je u stvari sve u svetu u tom trenutku stalo i koliko su bile sve neke nebitne stvari koje su nas okruživale do tada, neki naši ciljevi, neke naše ambicije, da to u stvari ništa nije toliko potrebno kada se baš zadesilo to... Da, na sve smo zaboravili odjednom. Na sve smo zaboravili, da, i da nam je najbitnije u stvari zdravlje, porodica i te neke stvari, tako da, eto, neću puno otkrivati. Svakako očekujem publiku da u februaru, početkom februara, da dođu na premijeru. Svakako bi dodao da se zahvalim Ivani Vujić, upravnici Narodnog pozorišta, i Konstantinu Kostjukovu, direktoru. Na ukazanoj prilici meni i Sanji što su nam dali, svakako ovo za mene je prvi put, Sanjici je već drugi put da pravi koreografiju. Svakako je da je veliki izazov, još pogotovo u ovo vreme, je veliki izazov za igrače, za nas, ali svakako guramo i mislim da ćemo uspeti. I još nešto bi dodao, svakako bi naglasio Jasnu Saramandić, scenografa,
Katarinu Grčić, kostimografa i izvrsnog kompozitora Miroslava Baka koji je radio meni muziku. Ne zaboravlja se timski rad. Jeste li strogi? I jedno i drugo. Pa ja mislim da bi to morali igrači da kažu. Koji su sa nama radili. Ali svakako, jeste, ali svakako da smo ambiciozni i svakako želimo da bude tako kako smo zamislili. I mi vam želimo baš sve to tako da bude i da izađe tako. I mnogo vam hvala što ste danas bili. Hvala vam. Hvala vam. Garantujem. A sada? Reklame. Dobrodošli natrag u Šarenicu. Ivana Dragović je sa mnom. Ivana, te vaše vredne ruke su uspele da naprave ovaj ukras. Dobro. Koliko brzo? Šta je ovo? Koliko možda stoji kod nas? Pa za nekih 15-20 minuta to je neka novogodišnja kompozicija koja je namenjena za 100. Ovo može da stoji, pa ne znam, 15-20 dana. Možda čak i više. Ovo, ali ne može negdje iznad vrata ili na zid, negdje nešto? Pa ne može, zato što je unutra sunđer i namenjeno je baš kao za 100, kao kompozicija. I to ste napravili za pola sata? Pa da. Svaka vam čast. To je ideja za sve vas. Pogledajte, zapratite Ivanu, pogledajte društvenim mrežama i naćete mnogo više informacija. Hvala vam što si bila danas sa nama i što ovako studio lep za svega ovoga. Ivana, vi ste iz... Iz Užica. Iz Užica. E, pa sad čekam da čujem kako zvuči Vranjanka kad je Kalem u pitanju. Momci, hvala vam. Divno je bilo danas slušati vas. A i naši naredni gosti su momci i gde god se pojave, tu je sva pažnja usmerena na njihova dela. Svaki svojom umjetnošću, naravno. Jedan od njih dvojice čak kada je napravio i skrenuo pažnju na ekologiju, napravio onaj lik od flaša onog našeg kolege Slobodana Šrenca, bilo je divno. Tako je. Poslaćemo o tebi, Memedoviću i vašim sukobima. Ali Stefana i Andreja spojila jedna devojčica. Dobar dan. Jedna Kiko. Dobar dan. Stefan Tićmi i Andrej Josipovski. Jeste dobro? Jesmo. Jesmo. Stefane, kad smo se dogovarali za ovo gostovanje, rekao si pa nisam bio kod vas u novom studiju. Moram neki poklon da donesem, a poklon je... U stvari, jedan filmić koji je išao uz onaj kaput od Mahovine o kom smo letos pričali, ali nije ova situacija dozvolila, jel? Sve što si planirao. Pa da, mislim, trebalo je da bude prikazan na promociji mog romana Kaput od Mahovine, da otvori u suštini tu promociju. Međutim, zbog korone to je odloženo i onda, eto, na Božić ćemo na sajtu Lagune da ga objavimo na besplatno gledanje i moći će da se skine. Da bismo ga gledali cijele godine. Tako je, a evo sad premijerno... Ćemo posle verovatno da gledamo. Hoćemo, nego samo sam htjela te pitam, mnogo mi se dopale. Rekao si, vreme plovski je, nije tužan, možda je samo pomalo setan i verovatno ćemo poželiti svi tamo negde da se vratimo. Pa da, mislim, mene vuče trenutno ta tema detinjstva, tako da eto, mislim, ti si pogledala film i osetila si taj neki povratak u pamuk, ja bih rekao. Povratak u pamuk? O, dobro. Pa ne, ali moramo da pomenemo i o Kiko, je li tako, Stefane? U stvari, to je stvar koja vezuje vas dvojicu. Tvoja knjiga je bila izuzetno uspešna, čitana. Pa, inspirativna je. Trenutno se radi, to jest bilo je festival monodrame u Novom Sadu. Isidora Vlček i Sofija Mijatović su radile dve predstave na osnovu knjige. Sada se sprema i celovečernja monodrama, tako da je to super. A sa Andrijem smo sarađivali kad je to bilo... prošle godine. Dobila je svoj zid. Dobila je najveći u Beogradu. Jel tako? Koliki je taj mural? Koliko veliki? Pa taj mural ima negde oko 400 metara kvadratnih. Bilo je izuzetno zahtevno to uraditi, ali i inspirativno. I radujem se ovom, sada smo pričali dok smo dolazili zajedno ovde, radujem se tom filmu novom zapravo i novoj inspiraciji. Jer njegova dela su mi jako inspirativna i svaki put... Po 20-30 skica nekih napravim dok čitam to. Je li tako? Tako je. Spremaj zid, šta da ti kažem. Pa da, sad je malo čudno, moraš da sediš tu i da crveniš. Da, njegova, ta Ja sam Akiko je knjiga koja je bolja od Malog princa. Ja to odgovorno tvrdim i to nije knjiga za decu uopšte. Mislim, jeste, oni će to da razumiju. Nije ni Kaput od Mahovine knjiga za decu. Nije, ali je Kaput od Mahovine ozbiljnija knjiga od Ja sam Akiko. I ako ja mogu da kažem, meni se lično više sviđa Ja sam Akiko, iako u Kaputu od Mahovine sam nacrtao više skica nego što sam crtao dok sam čitao Akiko. Evo, priredili smo ti ovde promociju. Šta sad, korona? Nije bilo u Leskovačkom pozorištu, ali imaš u Šarenici? Nije plaćena promocija. Niti je plan bio ovako. Da, da. Sigurno je jedna od najupečatljivijih slika u 2020. i kako smo obeležili Svetski dan životne sredine. Što se tiče ekologije i tog projekta, to je definitivno bio jedan od
najvećih projekata koje sam do sada radio. Izbegam da kažem to umetničkih, ali tako su ga klasifikovali. U svakom slučaju ideja je bila da se skrene pažnja na ono što u ovom društvu između ostalog ne valja, a to je naš odnos prema prirodi i ekologiji i uništavanju svega što je sveto, voda, vazduh i tako dalje. U svakom slučaju, ideja je nastala tako što sam prvo gledao emisije Jovana Memedovića, pravog Jovana Memedovića. Ne ovog glazbu. Sasvim prirodno da je on u kanuima, već smo pričali o tome, vozi, odnosno vesla sa svojim kolegama i vidi na reci Drini tu plutajuću deponiju. Kasnije u filmu Težina lanaca 3 Boris Malagurski ugostio takođe Jovana, da je on ispričao da je te ljude podstakao, inspirisao, da ih je bilo sramota zapravo i da su očistili reku. I tako je nastao projekat gde sam ja, sakupljujući flaše koje su i otpad koje ove godine u velikoj količini zbog ovog virusa i ljudi koji su ostali u Srbiji, Sava je bila zatrpana flašama. Ja sam iskupljao celog leta, to je moje omiljeno mesto i moj omiljeni čamac. I nastao je portret od 4000 flaša otprilike koje sam na placu reciklažnog centra Eko Star Park uredno uradio sa nekih 15 prijatelja koji su mi pomogli u tome. Pre nego što završimo i skočimo na Džem od oblaka, kratko, najnovija tvoja instalacija izazvala dosta pažnje, a naći će se na jednoj izložbi gde će biti iskupljen novac od prodaje u humanitarne svrhe. Kada, gde? Prvi sajam savremene umetnosti u Beogradu u galeriji Neon, koji traje do nedelje 27. Skulptura je bila izložena i sa njom su se fotografisali. Novac od fotografisanja u humanitarne svrhe i skulptura se prodaje, tako da sav novac ide u humanitarne svrhe za decu i za projekte u umetnosti i kulturi. Uvijek imaš pravi potis, hvala ti. Pre nego što skočimo na taj oblak, poželio si da pomenemo i ekipu. Molim te za kraj. Da, jer nisam samo ja skočio na taj oblak, nego je to koautorski projekat. Svi ste skakali. Da, video je radila Jana Gligorijević, muziku DJ Raid. Imamo montažu Lazar Tomić, naraciju Janko Bosilčić, glumili su Uroš i Petar Ranđelović. Obrada zvuka imamo prevod Bogosa Pejić. Da im mahnemo svima, neće da se ljute. Svi mašemo i poster radila Maple Things. I da skočimo sada svi, da se vratimo. I u 2021. ostanite slobodni, mislite svojim glavom, borite se za slobodu. Mnogo vam hvala što ste bili. Hvala vam. Hvala i vama na pozivu. U očima prolaznika vidim skice za novi roman. Ono što im se zbilo meša se s onim što naslućujem. Ta čarolija traje kratko. Tek sekund ili dva. Pasu se nazire ili ništa. Bezazlen sam kao mače i klupko. Ja se zaigram pogledom. Oči mi plutuju zelenom močvarom. Onom močvarom. Dok smo krali tek dozrele kukuruze, skupljali čaura i sličice, jurcali za loptom, dok su nas vatale lutke. Ništa se nije moralo. Dobro, sem da se igra i istražuje. Te livada ova, te tavan onaj. A svuda okolo paučina, svuda okolo graja. Usta puna peska, kao i kovrđe. Poneko piški mi se. To ono kada se kriješ, ostali te traže. I kao što kaže Hamvaš, nalog tvog života nije da se mora, jer se ne mora ništa. I tako je i bilo. Da li čuješ, mila, moga konjaka? Da li čuješ, zasviraše trube, završi se boj. Zvona zvone, zora sviće, vraćam se rode moj.
Hvala, hvala Miloše. Stižemo polako do kraja. Pa da, i kako ove godine, tako je naša misija pre svega. Tako je. A volili smo brojne serije nove na RTS-u i bila je bogata ova televizijska serijska godina. Jedna od serija koju smo volili bila je i Močvara. I zato još jednom sa nama Bojan Žirović i Mijona Marković. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Bojane, mada kažu neki i ova godina je nekako kao Močvara cela. Dobrim delom smo se osjećali kao da onako se gušimo i tonemo u jednoj Močvari. Pa jest, jest što da kažemo, ali dobro, nekako držimo se. Isplivavamo. Isplivavamo, da. I gledamo serije i voljeli smo Močvaru na RTS. Jeste, da, odličan serijski program. Eto, počeo sa Močvarom i odlično je prošla serija. Eto, kako čujem, piše se i priprema druga sezona, što je najbolji pokazatelj da je bio odjek dobar i da publika bi voljela da gleda nastavak. Tako da, eto, posle u produžetku sa Gordanovim Mama i tata se igraju rat, evo, kosti su se završile skoro. Stižu kamionđije. Stiže kamionđije, klan, da. Da, i raznolik program. I to je bilo, mislim, baš sam pažljivo gledao sve. I to je stvarno uživanje da smo došli do tog nekog nivoa da možemo da pružimo gledaocima serije različitog žanra, različite atmosfere, a da budu vrlo kvalitetne. Baš tako. Nisi hteo da nam otkriješ ko je ubica. Sada, ako bude snimana druga sezona, zvaćemo te ponovo u goste, pa ćemo pitati. Ja ću opet pitati, Bojane, ko je ubica? Ti si rekao, znam ko nije. Znam ko nije. Dobro je bilo. Mijona, a o tebi smo razmatrali da li je ona bila ona na početku, pa gde je ona, pa gde je nestala odjednom. Pa ja videh ona opatica, pa rekao, to je Mijona. Jedva smo uspeli da... Jeste da prvo je ta monahinja bila onako malo blur, da se ne vidi ko je, a posle se kao provali da sam to ja. Šta kažeš, serija zaista izuzetno privukla pažnju javnosti. Onako nismo imali prilike do sada da gledamo takvu neku, rekao bih, na našoj prostoru. Pa da, pa dobro, zašto? Nekako, ovo je prvi put baš ozbiljna krimi serija, bar je tako moj utisak lični. Jer svako zna šta igra, svi znamo u kom žanru pripadamo, svi imaju isti stil glume, niko ne odskače i priča je potpuno u tom noiru, mislim, baš je sve ispoštovalo. Moj lik je interesantan i mislim jako specifična ličnost i svaka scena je jako bitna. Prosto, ja sam imala baš veliku tremu. Nismo to videli. Gotovo da ne možemo znamo da li ima heroja i onaka ili su svi neki antiheroji. Prepliče se dosta toga. Pa da, pa zapravo su antiheroji i heroji. Onako, sve je u nama. Ja imam tu zapravo nezahvalnu ulogu. Mislim, ona je kao majka ubice. Ali... baš je bilo zanimljivo da je nekako opravdamo, da je načinimo... Ja sam pitala Olega, sećam se kad smo radili kao casting, biografiju lika, pa mi treba da se gnušamo nje. I on je rekao, ne, mi njoj treba da se divimo. Tako da, to je bio cilj. Sve vreme gledamo ove snažne ruke, jel nam je Stefan joj bio koji napravio jedno akcijenje sa tobom upravo? Jel je pool dancing ili pole dancing? Pole dance. Ja kažem pole dance. Za ono treba snage. Za ono treba, pa treba snage, ali te kasnije. Znači u početku ne mora ništa, treba tehnika. Samo veština. A tehnika da tokom snimanja visite na drvetu koliko sati? Pa to je isto bilo teško. To je da, bešanje je jako teško zapravo snimiti. I ja sam dva put već bila bešana, tako da sam ekspert za to. Bojane, tebe još do sada nismo videli u plesu oko šipke. Možda si to ostavio u ruksaku planova za narednu godinu. Htela sam da pitam, bilo je ovakvih i onakvih kritika na račun Močvare? Dobrodošle su sve, pretpostavljam, kad ste glumac. Bili oni koji su govorili da je to suviše mraka u nekom večernjem terminu, ali smo svi po neku lekciju iz Močvare poneli. Pa jeste. Pa dobro, kako da kažem, eto to, mislim, stvarno mislim to što sam rekao malo pred, drago mi je i mislim da je dobro da eto naša produkcija došla dotle, da može da ponudi serije raznih žanrova, raznih boja, raznih kvaliteta, a da su one na visini zadatka, da tako kažem. Sad nekom nešto prija više, nekom nešto prija manje. Ali, eto, zlo bi bilo da se mi sad bavimo samo time da se to svima dopadne i nekako bi bili dosta skučeni. Tako da, ipak je ovo daje neku autorsku slobodu svim učesnicima ekipe i autorima da prosto rade nešto što najbolje osjećaju i što najviše vole.
Mnogo vam hvala što ste danas bili sa nama. Hvala vama. Hvala i sve najlepše u 2021. Jer ovo nam je poslednji vikend. Uz vas smo zavolili Močvaru, gledali je, ali postoji jedna pesma koja nam onako polako ušla pod kožu. Tako je, da ne bude Dole u mraku, da bude samo u pesmi. Pesma iz Močvare za kraj ove šarenice. Mi se, naravno, vidimo sutra. Čuvajte se, vidimo se. Uživajte, Zeljana Petrošević. Vidimo se, čao. Prsten da, treći me doziva.